Dobar dan, ja sam Irina Damljanović. Danas pričamo o ribama. Fish for lunch. Riba je hrana ne samo za čoveka, nego za mnoštvo životinja u okeanima i uopšte u vodama. I pritom ne samo odrasle ribe, nego njihova jaja, mlađ i tome slično. Neki lekovi se dobijaju iz ribe, znači njih ima toliko da uopšte mislim da ne moramo posebno naglašavati njihov značaj. Ali vidimo šta je to što ribu čini ribom. To su pre svega peraje. Veš mala deca ribu razliku upravo perajima. Imaju uglavnom jedno leđno peraje, dorsal fin, onda jedno repno peraje koje im daje pogon, ovo im daje stabilnost, onda analno, odnosno podrepno, peraje i parna peraja, znači ima ih dva, grudna i trbušna, koja im isto služe malo za skretanje. E, sada to nije naravno jedina stvar. Ribu čini ribom i krljuštva. Oni koji su čistili ribu prepoznaju ovde ovu gomilicu. I ta krljušt kada je na ribi, ona u stvari je raspoređena ovako kao crepovi na krovu i služi za zaštitu ribe, a ova ovde linija vidjet ćemo kasnije čemu služi. Evo ovde jedna pojedinačna krljušt, malo se pocepala pa je izdvojena. Ono što je interesantno da krljušt ima svoje naraštajne zone, odnosno ima ove prstenove kao godovi na drvetu i u stvari na osnovu toga možemo proceniti koliko je stara određena riba. Evo je jedan drugi tip krljušti, malo drugačije izgleda. I ono što bi posebno ovde izdvojila jesu krljušti hrskavičevih riba, odnosno ajkula i raža, koje su onako vrlo oštre i vidite ovde šiljate i koža ajkula je nekada korišćena kao šmirgl papir. E sad dolazimo do nadražljivosti kao sledeće osobine živih bića. I osim, da kažemo, standardnih čula kao što je vid, sluh, dodir, ukus, miris, kod riba ima jedno posebno čulo, a organ tog posebnog čula je bočna linija. Ona služi onako za orijentaciju u prostoru i za neku procenu ko se približava. Pomenuli smo onu liniju na krljuštima, evo je ovde, ta bočna linija se proteže i ka glavi, označena je ovde crvenim. I šta je to zapravo? Na svakoj krljušti ima ovako kao mala rupica i te rupice su zajedno spojene u jedan kanal na koji se nastavljaju nervni završeci. Kada prođe ronilac ili neka veća riba pored ribe, on u stvari pomeri vodu. Ta voda pritisne tu bočnu liniju i informaciju o tom pritisku nervi šalju u mozak i onda riba ima predstavu šta se to dešava oko nje. Kretanje je još jedna osobina živih bića, naročito se odnosi na životinje, jer je ovo pokretanje promena mesta u prostoru. Da bi to mogle da rade, njima jako znači njihov skelet, koji je koštani, i kod riba je glava nije pokretna, odnosno nije pokretno zglobljena sa kičmom, kao kod nas pa da možemo mrdamo glavu u vratu levo-desno, ali za razliku od koštanog skeleta, neke ribe imaju hrskavičevi skelet i to su ajkule i raže, samo što je ta hrskavica na nekim mestima onako čvršća i ojačana, kao što su na primjer čeljusti. Naravno, skelet sam po sebi ne služi za kretanje, ali je on potpora mišićima, pa smo ga eto zato tu nekako spakovali. Mišiće riba svi poznajemo iz tanjira. Dakle, ono što mi jedemo od ribe su uglavnom mišići i zato znamo kako su one onako spakovane kao neke lamelice. I što se takođe tiče kretanja je upravo da ti mišići prišvršćeni za onaj onakav skelet omogućavaju ribama upravo to tako valovito kretanje. Vidjet ćemo kasnije, neki drugi organizmi se drugačije kreću. Još nešto što ima veze sa kretanjem, ali ovog puta menjanjem dubine, jeste riblji mehur. Možda je neko kada je mama čistila, to sam ja volila kad sam bila mala, da mi mama da ovaj riblji mehur pa da ga ja puknem onako kao tetrapak. Šta je riblji mehur? Pa to je jedan poseban organ koji riba može da puni i prazni gasom i da time kao neki unutrašnji šlauf ili oni leptirići za plivanje, on kada se napumpa riba ide malo pliće, kada se ispumpa ide malo dublje i u tom smislu pomaže kretanju. Za razliku od ovih riba sa koštanim skeletom, kod ajkula one nemaju riblji mehur, zato moraju da se između ostalog kreću da bi održavale dubinu, ali ipak im u tome pomaže masna jetra, jer znamo kako masnoća u stvari pliva na vodi, pa samim tim nekako je omogućava da bude lakša u vodi, uslovno rečeno. E sada disanje, odnosno breathing, to ribe obavljaju putem škrga. Ovde vidimo da su škrge kod riba sa koštanim skeletom sakrivene iza škržnog poklopca, dok je kod ajkula to iza škržnih proreza. U svakom slučaju i jedne i druge škrge rade na isti način, voda prelazi preko tih škrga, a one su u stvari odstoje od ovako sitnih niti, koje je malo zavirivao u riblje škrge, mogo je to i da primeti, a sve te niti imaju ovako nizove nekih lamelica,
ovih kao opnica kroz koje prolaze krvni sudovi. I kako voda prolazi preko tih opnica, tako iz vode kiseonik prelazi u ove krvne sudove, u vodi je sve manje kiseonika, a u krvnim sudovima sve više kiseonika. I dakle, tu dolazim upravo do krvotoka i srca. Znači, ti krvni sudovi jesu mreže cevčica koje tu krv sa kiseonikom sada prenose u sve delove tela, u mišiće, u mozak i tako dalje, gde se taj kiseonik troši. I taj potrošen je sad ovde prikazan plavom bojom, sad imamo tu bogatstvo ugljen dioksida, a nedostatak kiseonika, on mora ponovo da se dopumpa do škrga da bi se desila razmena. Tako da ovo je jedan uprošćeni prikaz, a šema ribljeg krvotoka izgleda upravo ovako, znači ovde se u škrgama snabdeva kiseonikom, a u raznim delovima tela se troši. I onda kroz srce, što bi bilo ovo ovde, prolazi u stvari samo ona krv koja je bogata ugljen dioksidom. Kod riba možemo da vidimo da ovde ima jedno proširenje, to je pretkomora i komora, koje u stvari svojim pulsiranjem omogućavaju tok krvi. Idemo na reproduction, odnosno razmnožavanje. Ribe su dvopolne, znači razmnožavaju se odrasle jedinke, odnosno adults. Mužjaci ispuštaju seme u vidu tečnosti, koja se zove mleč, a ženke ispuštaju jajašca, odnosno ikru, to je zapravo onaj kavijer koji ljudi često vole da jedu, a i mnoga druga živa bića. Time vidimo da je u stvari kod riba prisutno spoljašnje oplođenje. To znači da se muške i ženske polne ćelije sreću negde vani, u ovom slučaju u vodi. Upravo je voda ta koja omogućava da jedne dođu do drugih. Posle oplođenja imamo larve, ovo je kao neko žumance na kojima se one razvijaju. Kada se larve dovoljno razviju, one polako postaju mlađe, odnosno mlade ribe, koje rastu sve više i postaju odrasle ribe. I malo još da se dotaknemo klasifikacije. Ribe pripadaju carstvu životinja, tipu hordata, a same su na nivou klase i razlikujemo dve grupe, već možete da pogodite, hrstkavičave i koštane ribe i ovde su prikazani neki predstavnici. Dakle, ono što smo izdvojili za osobine riba su svakako peraja, krljuš, bočna linija, škrge. Pričali smo nešto o srcu i cirkulaciji i spoljašnje oplođenje je isto jedna karakteristika riba. Izdvojili smo dve grupe, ribe sa koštanim skeletom koje imaju riblji mehur i škržni poklopac i ribe sa hrskavičnim skeletom koje umjesto ribljog mehura imaju masnu jetru i škržne proleze. To je bilo to, nadam se da je bilo korisno.